Obezbeđenje pokušava da spreči upalo još ljudi. Haos se nastavlja. Zidovi se tresu, Maja Marinković i Filip Car nastavljaju svoju svađu zbog toga što se saznalo da je Car imao aferu sa Viktorijom Mitrović na početku realitija. Obezbeđenje stalno ide za njima i pokušava da spreči veći incident, ali da li su u tome i uspeli? Makni se od mene, rekao je Car, braniš ovu ovde. Ti ćeš tako da se ponašaš, rekla je Maja, od tebe ću napraviti flašu, vikao je Car. Folirantu 1, prebacuješ loptu na mene jer znaš da nisi u pravu, rekla je Maja. Mora ova, zavezati usta, dodao je Car Ivani Šopić. Sad ćeš da vidiš kako ću da se ponašam, skočila je Maja. Beži da te ne vidim, nastavio je Car. Mama ti je, urlala je Maja. Vidi šta si mi uradila od naočara, žalio se Filip. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.